Da, gostuje sjajna ekipa Cedevite, pobedili su u onoj teškoj seriji, dokazali da su zaista ovaj druga ekipa po snazi u Jadranskoj ligi i ništa, očekujem jako dobru utakmicu, kvalitetnu igru i ne mogu da kažem našu pobedu, ali sigurno je da imamo sad malo više vremena da se spremimo, iskoristit ćemo to na najbolji način i ovaj, nadam se dobroj igri i na kraju i pobedi. Od koga preti najveća opasnost? Bila Dela, Šoko, Levi, Ukić, svoje mladosti iskustva? Jeste, pa upravo to, ovaj, sjajna sastavljena ekipa gde su neki momci koji se onako dugo znaju iz mlađe kategorije i dosta dugo igraju zajedno, kao što si rekao, bilo, ne znam, Babić, Delo što, ali pri kraju sezone su mi se pridružili ovi Tomas, pa i Barajs, tako da oni su dali neku potpuno novu dimenziju njihove igre, neko iskustvo, neku mirnoću. Imate prednost domaćeg terena, a i s obzirom da ste u prethodnih pet utakmica slavili četiri puta protiv Cedevite, imate sigurnosti prednosti. Jeste, pa upravo to, završili smo taj ligaški deo kao prvi na tabeli sa prednosti domaćeg terena ulazimo u sve to i mislim da smo favoriti i ne bežimo od te uloge kao što je njihov trener rekao, treba da iskoristimo domaći teren i postoga nam u nekoj teoriji treba još jedna pobeda na njihovom terenu, e sad to je sve lepo u teoriji, ali treba to pokazati i na terenu, prekažiti spremamo se, bit ćemo maksimalno spremni, maksimalno motivisani, želimo da vidimo to prstenje na našim rukama i to je najveća moguća motivacija.